Gle, evo jednog podanika. Priđi bliže, te bolje vidim. Gospodaru, nad kime vi vladate? Nad svim. Nad svim tim, čak i zvezdima slušaju. Gospodaru, učinite mi to zadovoljstvo i naredite suncu neka zađe. Hteo bih da vidim zalazak sunca. Ja imam prava da zahtevam poslušnost, jer su moje zapovesti razumne. Ali šta je bilo sa mojim zalaskom sunca, gospodaru? Imaćeš svoj zalazak sunca. Ali sačekat ću da se za to steknu povoljni uslovi. A kada će to biti, gospodaru? Biće. Ovde sam 3 godine i 7 meseci. A zbog čega ste ovde? Pa ovde sam zbog ubistva, ako već tako treba da kažem. Koga sam ubio? Ubio sam taštu. Kako to da vam se desi? Pa to je moment gde čovjek... Lično ja, gde nisam razmišljao kako će da se završi. Međutim, kad je već to bilo gotovo, onda sam ustanovio da je ona mrtva i onda sam pozvao miliciju, predao sam. Eto vas tu. I evo me ovde baš. Kako živim, to ja znam. Pustite me, pustite me, ja vas molim, da patim da ljubim ja znam. Koja je ustanova u kojoj se mi se nalazi? Bolnica u kojoj se obavezno psihijatrijski leče oni koji su kao duševno oboleli u vreme kada su učinili krivično delo, bili duševno poremećeni i bolesti. I njihova računljivost bila potpuno isključena. Oni očekuju mogućnost da se otkrije nada na spasenje, ako ćemo da kažemo tako. Kako se odmarate ili grejete? I grejem i odmaram. Koliko se već odmarate godina na ovaj način? 16 godina. I 16 godina ste ovdje u ovom prostoru? 16 godina. I šta ste to učinili da bi bili 16 godina ovdje? To mi je teško govoriti. Teško je tada? Teško. Možete nam bar naglasiti i nagovestiti o kom se krivičnom delu radi? Ubistvo. Jednostruko ili višestruko? Višestruko. Recite mi te osobe, da kažem, ta bića koje ste ubili, jesu vam bila draga bića? Ma meni je žena bila draga, ona znam da me volela, znam da sam je voleo, teško bi je. Je li teško ubiti biće koje je drago? Teško. Ostao sam bez druga. Deca bez majke i tako. To mi je teško. Ne znam da ću ikada se oslobodim tog tereta. Ali ipak verujete u život i mora se verovati? Verujem u život. Ovde sam dosta naučio, pročitao sam preko 800 knjiga, ako ne i više. Sve zablude sam raščistio, ne živim više u svetu snova. Kao sam živeo. Ne znam, sad realnije gledam na život. Realnije gledam. Nisam znao šta je živo, šta je smrt. Nisam mogu da razlikujem ništa. Sad ste tu razliku izuzetno jasno povukli, jel? Sad znam i kraj i početak, znam sve. Znam sve. Ne bih želao nikom najgore neprijatelju što se meni desilo. Što mi najgore učinio, ne bih želao to nikom. Terapija! Terapija! Ginekoneklosa, to je moja dijagnoza. Ek, šta da radim, stara majko?
Starica ale duvana ima, a i sin mu puši, a i popit hoće. Mene majka rodila za šankom, dojila mi lozom i konjakom. Eh, da mi imat jednu kozu, koja daje samo lozu. Eh, da mi imat jednu kravu, koja daje šljivku pravu. Samo za Ljilju iz Putoga. Terapija! Terapija! Treba se da kažem kako se krije ovdje terapija. Kako se krije terapija? Pa to ja, samo stručno da pokažem i može i na kameri. Ajde, vidim. Sestra da ti iznese samo da mi da terapiju. Ajde, terapija! Da li nekad lek zameni ono što se nazove lisice, gvožđa, oko bukagije? Ponekad je to vrlo potrebno mjesto takozvanih ludačkih košulja, medicina je dala hemijsku stezu. Međutim, ono što se dešava i u drugim psihijatrijskim bolnicama, pa i kod nas, to je drugo osoblje koje je čulo za dejstvo nekoga leka, pa daje lek kao disciplinsku meru. To nama u velikom broju slučajeva kvari lečenje, a to rade svi profili. Dobar dan. Evo nas i kod vas. Evo nas kod vas, pa već, mi smo već što gađe. Družimo se ovih dana, jel? Kako funkcioniše taj bicikl novi koji vi ovdje proučavate i koji će, po vašem mišljenju, da zaživi kad vi odete odavde? On se pokreće ne verizacijom u krug, nego jednostavno se izdiže noga. Leva, izliže se desna. Znači, potrebno je samo izbacivati noge na prazno. Nikakav pritisak. I posle, kada se noga izbaci na prazno, posle se težina tela prenosi na tu polugu i ona vrši pogon. Ja mogu ne samo da lakše idem na tom biciklu, nego daleko brže, tako reći, jednom fantastičnom brzinom koja će prelaziti 100 km. Pa i do 120 km može da radi. Koliko ste vi inače u ovoj ustanovi i u ovoj sali? Pa mislim u ovoj ustanovi bit će idućeg mjeseca, koncem mjeseca idućeg 3 godine. 3 godine stavite. Kako ste vi dospeli ovdje, predstavljeno? Čudnovato, mislim, i neshvatljivo prosto. Neshvatljivo prosto da dođe. Šta ste vi učinili sad? Ništa naravno, imao sam jedan verbalni delikte i to, tako reći, aberacio, criminis. Šta ste učinili? Jer ja mislim, ono što sam rekao, ljudi nisu shvatili, oni su shvatili kao da ja protiv države, nešto protiv naroda. Dok sam ja faktički sve radio u interesu i države i naroda. Dobro, i šta ste učinili? Pa ništa, jednostavno u kafani. Psovao sam, mislim, Tita i Milku Planić. Ali to zašto? Zato što sam znao da su ljudi odabrali i autoritet Tita i njegovu sliku i, mislim, sve to, uzeli su sebi to za platformu, stali su na tu liniju i sa te linije oni su se osjećali nepovredivi, nedodirivi i tako dalje. Ja sam znao da su oni tu zabunkerirani. I znao sam da se mora na taj bunker udariti, pa ne može se udariti, a ako se mislim, mi ne, ono ne spomene na čega se oni drže, ta njihova osnovna. Njihov, taj dnevni život, mnogo je prazan. Mnogo je prazan. Hrana je potreba kao i svakom čovjeku da produži življenje. Međutim, njima je to ritual, to je događaj. Tu će ući ta kolica, ući će servika, događat će se. Kad servika će nešto reći, moći će onda razgovara se, ući će sestra. To je za njega, zato je hrana izuzetno važna. Ta hrana kod njih postaje na neki način vremenom i jedan od onih dnevnih centralnih događaja.
a uslovi ambijentalni ne dozvoljavaju da sve to baš ispane najbolje. Daleko bi bolje bilo kad bi imali mnogo veće prostore za trpezariju, da im pružimo da taj ugođaj ima baš pravu onu vrednost kako oni to očekuju. Hoćemo da vidimo tu vašu sobu. Kako je. To je najlepša soba ovde u ovom bloku. Higijenu u sobama održavaju oni sami. Svako bude redar, ali gledaju i to dobro gledaju da se neko ne provuče, jer oni vrlo dobre procene prave ko može da radi, ko ne može da radi. Sa koliko kreveta je najveća soba kod vas? 12. 12, 13. Izvolite, potastite, to je spremio za vas, drage goste naše, ko hoće, neki izvoli. Nikoga na silu ne mogu naterati. A šta, to ste za nas ovaj spremio? Za vas. Po jednu parte čokolade, po jedan kek. Naše mogućnosti su ovde skromne, ali to je koliko može. Izvolite. Hoćete sesti, vrlo? Hoćete. Koliko ste vi dugo ovde, u ovoj ustanovi? U ovoj ustanovi počela je četvrta godina, inače ukupno 23. jer sam bio u Vršcu. Znači 23 godine kako ste, što kažu, lišeni slobode. Da. I proglašeni duševnim bolesnikom. Da. A šta ste vi to učinili da su vas proglasili bolesnim? Pa znate šta, nemate me posjećati na to, ja bi to pitanje izbjegao jer to su teške stvari i sramne stvari. Sad smatrate da je to sramno, jer ste i tada znali, od samog znate početka. Znate šta, lud čovek ništa sramni od toga nema. A za čoveka je bolje pošteno da umre nego sramno da živi. Da ste vi bili sudija? Da. I da je pred vama sedeo čovek vaše strukture, čovek koji je učinio tako jedno krivično delo kao što ste vi učinili, kako bi ga vi osudili? Pa meni nije dato da sednem pred sud. Ja nisam bio na sud. Mene su oglasili da ja sam nesposoban da prisustvujem suđenju. Da uopšte budete suđenje. To nije tako. Da, da. A recite mi, a šta bi vi učinili u tom slučaju? Ja bih osudio na smrt. Vi mislite da ste vi zaslužili da... Zaslužio. Da umre. Ja se slažem sa onom rečenicom Margarete Thatcher koja je rekla ko uzme život drugome nema pravo na svoj i ja sam za to. Vi mislite da ćete izaći ikad odavde? Kad ne vredi. Ne vredi, ja ne mogu na silu da izađem. Svaki toj koji misli da može nešto na silu da reši, to budala. Ja se lepo ponašam prema svakome, a kako mi je vide ljudi. Kad god dođe, recimo, doktor, bio koji od njih, kako si više nego odlično. Pa ne proceni on koliko je odlično. Zašto ja to da mu kažem? Predstavljaj vama teško da živite. Meni ništa teško nije. Ja se ovde osjećam kao kod kuće. Moj, sada plačeš. Zašto? Jesmo dočerali do kraja i sada plačeš, a? Nemaš razloga da plačeš. Ideš kući. Aj, čuti, oti cigara. Aj. Ja jedva čekam u sobi. A reci mi, doktor Merljanović, zašto plače čovjek? Pa sad mu je neizvesno kada će doći drugo rešenje od suda. Prvo rešenje, mi smo obavešteni da on može da ide i sad presuda treba da bude pravosnažna i da se čeka izvesno vreme. U tom vremenu žalbu može da uloži javni tužioc, može on da uloži ili njegova porodica i sad kad prođe određen broj dana koji je predviđen tamo u pravnom pouci, dobija se pravosudno rešenje i po pravosudnom rešenju se otpušta. Koliko je on dugo rešenje?
Pa on je, nije, po našim nekim merilima nije dugo. Tu je negde oko dve godine. Oko dve godine, ja. Mada je on bio, po onome kako je bio upućen, bilo mu je predviđen jedan duži boravak, otprilike azilarni uslovi da postoje, da nikad ne izađe odavde, ali se njegova situacija lepo stabilizovala, tako da nema razloga da, nema medicinskih ni drugih razloga da bi on ovde proveo još neko vreme. Nemoj satovi su plaćati. A recite mi, zašto plaćate te vi? Zašto plaćate? Zato što neđu. Teško. Ja sam tako ratlačen noći, ali neću. A ovo dobro planira. Lukić, aj malo izađe naprijed, malo da se izduvaš, malo da smiriš. Ne, ja sam smiren, apsolutno sam smiren. Ne, izađe, izađe. Ozbiljno, kaže doktor, ja sam smiren, vi niste smireni. Lukiću, mi smo lepo razgovarali. Nismo, uopšte nismo lepo razgovarali. Jesmo, ti znaš vrlo dobro, propise zakonske. Da. To znaš. Mi smo dobili rešenje od suda da se odbija naš predlog da se ukine tebi mene. Da, razumem. Mi moramo sačekati jedan određeni zakonski period da to prođe, pa ćemo mi iza toga pisati ponovo predlog za ukidanje. A koji je razlog da mi se ukine 6 sati i vikend? Tvoje ponašanje. Moje ponašanje? Tvoje ponašanje. Mislim, Nikolić Živan, koji ima ubistvo, potuku sa Vladom, mesec dana nije, evo tu ljudi, svi su. Ide i na vikend, ide i na 6 sati, evo, svi kaže da je tako. Drugo je. Ide, drugo je. To je naša procena. To je vaša procena. Naša je procena lekara da je taj isti o kome navodiš njegovo zdravstveno stanje sa svim u redu. U redu. Jeste. Da li sam ja, kad sam izlazio na 6 sati, da li sam napravio neku grešku? Kad sam izlazio na vikend, da li sam napravio neku grešku? Nisi napravio, ali si unutar ovde svojim ponašanjem zaista pokazao da... Što su mi napravili frakturu lobanje? Šta je ovo ovde na glavi? A, tog si pustio kući. Jeste, otišao. On otišao kući. Ali zato si ti kriv za to. Ja kriv. Tvoje ponašanje prema ovom bolestniku. Ajde, onak uzmite, uzmite komandiri, neko zbog palića, neko ubije od batine, gotovo. Ovde je teško batinjanje. Ubijaju, tu komandir priča, kaže, tu ti je pričao na kameri, kaže, tučao, nemamo razloga da dižemo palicu. Ubijaju, Božu. Šenki, ovog sam Marđio Dragoja, ne da su ga tukli, ubijali su ga, u lacima su ga ubijali. A šta je ubijali? To ti kaže. Koju i kakvu vi predviđate svoju sudbinu? Jer vidite vi uopšte svoj život? Vidim. Moj život, znate u čemu je sada? Ja sad imam 27 godina. Odavde kad budem izlazio, bit će 2 godine kućnog lečenja. Znači, napunit ću 30 godina. Koja će firma da me primi u 30. godini da ja radim? Znači, ništa drugo ne preostaje, već kad izađem da uzmem pištolj, da počnem da kradem, uzmem u sud i da ubijam. A ovde kako vidite svoj život daljnji? Ovde je moj život, ne mogu više da vidim dalje. Ne mogu, više ne mogu da ga podnesem. Zamoljavam ga da me pusti u samnicu, na alkoholičarsku, na kapljenovsku, digo doći sa mnoj zove sredine i izbaci. Ne mogu više, nakon su ove ljude, ne mogu više. Malo pre ste nam predočavali da ćete izvršiti samoubistvo. Da. Jer mislite da je to izlaz? Mene izlaze u samnicu. Thank you.
Vi ste meni obećali ovaj, da ćemo za televiziju obaviti jedan kratak razgovor, pa evo, zbog toga sam vas pozvao. Pa jesam, obećao sam i držao sam obećanje ljudi. Da li vi sebe doživljavate kao zločinca ili kao bolestan čovjek? Pa je sebe doživljavam kao oba dvoje. I kao zločinca i kao bolestan čovjek. A šta je predominantno? Kako se više osjećate? Pa vi više se osjećam kao bolestan čovjek nego kao zločinac. Koja je to mračna sila išla na vas? Što bi se toliko pomračilo pa ubiste tolike ljude? Pa da vam pravo kažem, ja sam imao halucinacije u obliku gnjida, da me gnjide napadaju i tako da sam se branio od tih gnjida koje me napadaju pucanjem iz pištolja i moj um je registrovao te gnjide. A gde ste gnjide bile? Pa bile su na tim osobama koje sam ja ubijao. Iskakali na vas, jel? Iskakali na mene i ujedale me. I vi ste se na taj način branili? Jesam, ja sam se branio od njih pucanjem iz pištolja tako da sam nastradali te nevine žrtve. A da li ste nekad pomislili da su te gnjide na živim ljudima i šta se s tim ljudima zbiva, šta se s njim dešava? Nisam pomislio. Nisam imao u vidu to. Nisam mogao da razaznam te pojedinosti. Recite mi, da li su te žrtve za vas sve bile zaista nedužne žrtve? Ste ih vi tako zamišljali, kao nedužne žrtve? Ili je neko od njih bio neka, da kažem, osoba koja vam se zamerila u životu? Pa nisu mi se zamerili u životu nijedna osoba, nisam imao ništa protiv njih, nego to se plod mašte bio i bolesnog uma. A koje se žrtve najviše sećate i najčešće? Pa najviše se sećam te moje djevojke Smiljane i Zeta Dušana. Njih mi je najžalije i mislim, ne mogu da biram od njih 9 koja mi je najžalija žrtva, ali sve su mi dragi, kao ljudi su mi dragi, a žao mi je svakog ponosom, a najžalije mi je Zeta i te djevojke. A zašto? Mladi su i... Pa pre svega mladi su, nisu proživjeli život, nisu doznali šta je život i tako. Da vas nisu uhvatili, da li bi ubijali dalje? Da li bi bilo još žrtava? Pa vam kažem, ja sam imao automatsku pušku i 2 revolvera i 400 metaka ukupno i sigurno da bi pale još mnoge nedužne žrtve da me nisu uhvatili. Znači, velika ja, sreća to da su vas uhvatili. Pa jest, i za vas i za te i za moguće. Mene, jer moguće da me ne bi uhvatili živo kasnije. Ili da bi se ubio ili bi me ubili kasnije. A da ste vi, na primjer, kojim slučajem sudija, šta bi mu vi dosudili? Pa da se to dogodilo nekom drugom, ja bi mu sigurno odmerio smrtnu kaznu kao što bi sam sebi je dosudio, jer zaslužio sam je u punom smislu. A što je ispalo ovako, ja zaista nisam kriv. Tu su lekari odlučivali, najeminentniji lekari iz cijele Jugoslavije, iz Zagreba, iz Beograda, tako vještačili su me oni. I oni su tako odlučili? Tako su odlučili. Šta mislite, da li ćete ikad izaći odavde? Pa ja se nadam da ću izaći do 20. godina da prevedem ovdje, pa na lečenju. Jer kod nas nema veće zatvora od 20 godina. Ja se nadam da ću da izađem možda i pre, možda i tu negdje. Mislite i pre 20 godina, pre nego što istekne 20 godina. Da. Pa da li planirate život posle izlaska iz ovog kapitala, bolnice, iz ove bolnice? Pa da vam iskreno kažem, ne planiram neku porodicu i to nije ni fair od mene da ja imam porodicu, a ljudi koje sam pobio nemaju i tako. Koliko imate godine sad? Sad imam 33, a pao sam u zatvoru 30. godine. 3 godine sam ovdje. Znači, mlad ste čovjek. Pa mlad sam učinio djelo. Zato bih vas pitao jedno možda izlišno pitanje.
da li je lepo biti živ? Pa jeste, ja imam tu sreću da sam živ. I pored toga što sam učinio ovoliko delo, i stvarno je lepo bi živ. Iako imam uskraćenu slobodu, opet je lepo bi živ, nego da ne kažem mrtav. Hvala vam na ovom razgovoru. Molim, a i ono što ste došli. Komad ide za ruše. Idemo, šetaj. Idemo. Ajdemo, šetaj. Koliko ste imali godina kad ste došli ovde? Oko 38 godina, 39, tako. Znači, i 18 godina ste ovde. Sve u ovoj ustanovi, jel? Jesu, 18. Koliko ste puta izlazili odavde iz ove ustanove za tih 18? Nisam kuće bio nikad. A koga imate vi inače? Imam tri brata, imam ženu kod kuće, imam majku, imam neke sinovce od braća, decu. Nemate dece? Nisu vi svi kod kuće, nego sve tu familiju. A dece nemate? Imam dvoje dece, čerku i sina. Vi ste dobili pravosnažno rešenje da ste, da kažem, slobodan čovjek, da možete da idete iz ove ustanove svoje kući, jel te? Pa tako mi je sestra kazala. I? Vi ste još ovde? Još sam ovde, da. Mi je sestra kazala Kristina. Šta je rekla? Rekli su mi i ova Anđa da sam dobio rešenje, idem kući da uskoro. Sam rekli, doktorica. Znači... Doktorica, ona... Kako se zove ona doktorica? Milanka. Šta kaže? Dobili ste rešenje? Treba diješ kući skoro. Kako se osjećaš? Samo mi se rekao spava. Pa naši socijalni radnici su kontaktirali sa Centrom za socijalni rad u njegovom mestu i dobili smo informaciju da porodica ne želi da ga prihvati. Pa je preduzete su određene akcije da se on smesti u neku socijalnu ustanovu. Međutim, obaveštenje koje smo dobili od Centra za socijalni rad, njegovo mesta, je takvo da, navodno, ne mogu da obezbede mesto ni u jednoj ustanovi socijalne zaštite na teritoriji naše republike, pa šta više i u Štimlju kod Kosova, gde su u poslednje vreme većina naših otpušteni bolesnika, ti socijalno nezbrinuti, odlazili u tu ustanovu. Znači, on je ovde zato što nema gde. On je ovde zato što nema gde. A zašto? Kad imam, otac je govorio dok je bio živ, da se ono mora. Zato što oni imaju zanat, po dva zanata jedan ima. Znam, ali eto, oni su nam javili da ćeš morati u neki dom da ideš. Pa bolje i dom nego ovde. Evo jednog podanika. Priđi bliže, te bolje vidim. Gospodaru, kako me poznajete kada me još nikada niste videli? Gospodaru, da li mogu nešto da vas pitam? Naređujem ti da pitaš. Gospodaru, nad kime vi vladate? Nad svim. Nad svim tim, čak i zvezdima slušaju? Svakako. Slušaju svaku moju reč. Gospodaru,
Učinite mi to zadovoljstvo i naredite suncu neka zađe. Hteo bih da vidim zalazak sunca. Ja imam prava da zahtevam poslušnost, jer su moje zapovesti razumne. Ali šta je bilo sa mojim zalazkom sunca, gospodaru? Imaćeš svoj zalazak sunca. Ali sačekat ću da se za to steknu povoljni uslovi. A kada će to biti, gospodaru? Biće.